Poštovani gledaoci, ovaj video je namenjen onima kojima pažnja traje manje od 3 sekunde. Sad čekaj, nemoj da scrolluješ, bre! Ale be, dosta više s toga. Ovu epizodu showa sam hteo da snimim na jednoj ekskluzivnoj lokaciji na kojoj sam bio. Znači, iz momenta odmah prekidaju obate. Na kojoj si ti ekskluzivnoj lokaciji bio ceplje od cepanja? Međutim, u sred snimanja došlo do incidenta. Dobar dan, poštovani šećeri. U današnjoj emisiji pozabavit ćemo se veoma ozbiljnim temama. Gospođo! Alo? Dobar dan, je li to bokal? Ja bih vas zamolio i iskoristio ovu mogućnost da vas još jednom pozovem da učestvujete na otvaranju našeg svetlećeg mosta. Na otvaranju našeg mosta imat ćete izuzetnu priliku za promociju vašeg benda. Odlično. A da li u tom slučaju može vaša žena na koncertu svima promotivno da pokaže sise? Može. Može. Top. Mogu da vam poručim da sam sa saradnicima obavio jedan razgovor i da smo odlučili da budete plaćeni za nastup. Za to mogu da vam garantujem svojom čašću, svojim imenom i prezimenom. Ovdje je menadžer grada Janko Lopuža. Drago mi. Po tebu. Ali ne razumem, zašto opet nećete? Pokaži sise.